Kako da budemo bolji ljudi? Kako da pomognemo onima kojima je pomoć potrebna? Pričamo na samom kraju našeg današnjeg gradskog programa. Kuke dobrote su fotografije, možemo da kažemo. Dakle, su se najpre ovih interesantnih sprava pojavile na internetu, na društvenim mrežama i to je zaokupiralo pažnju Beograđana, beogradskih i srpskih medija. Kako su one nastale i kako dalje izgleda ova akcija, čućemo od moje drage koleginje Ciljane Orlić, koja je sa nama u studiju Emisije za Beograd. Dobrodošla. Bolje te našla. Dakle, juče na društvenim mrežama, konkretno na Facebooku, osvane, kako se to kaže, popularna fotografija Kuke dobrote i, dakle, postoje dva dela koje su podeljena. Kako možemo Beograđanima da pomognemo, ali hajde, dakle, da krenemo od samog početka. Kako ste došli na ovu ideju? Pa da krenemo od početka, Kuke su prve osvanule ispod Brankovog mosta. Onda su prolaznici fotografisali i našli su se naravno u društvenim mrežama. Onda smo tragali ko je to postavio, da li to neko od naših sugrađana. Nije niko od naših sugrađana, to je jedna devojka iz Portugala koja je bila u našoj prestonici, držala radionicu i sa polaznicima radionice odlučila da uradi taj eksperiment. Ja sam to videla, oduševila se, naravno, i onako utrčala kod mene u redakciju i podelila to sa mojim kolegama. I oni kao, šta ti je? Pa to je misija, hajde krenemo da radimo dobro delo koje možemo da učinimo bukvalno svako od nas. I okačim to na Facebook, jave se do ostale kolege iz drugih medija i ja kažem, hajde ćemo da radimo, hoćemo. Javi se koleginica Daša sa Radija S2. Javi se onda ekipa iz Telegrafa, javi se ekipa sa Grand magazina, svi hoće. Ja kažem, pa ajde se onda družimo mi iz medija i da pokažemo da možemo da plasiramo i neke pozitivne priče, ali tako i da se uključe i ostali naši sugrađani. Ali ono što je važno jeste da možemo da pomognemo sa vrlo malo resursa, a da nekome značajno, dakle, učinimo dan boljim i lakšim. Ono što smo pričali pre samog uključenja u program, dakle, ta kuka ne košta ništa zapravo, da dakle, imamo različite izgovore zbog čega nemamo vremena da učinimo nekom dobro delo. Pa da, mi već to čekamo da neko drugi učini neko dobro delo. Čekamo ljude koji imaju milione da nešto promene, a u stvari počinje sve od nas. Da. Tako da naši sugrađani mogu isto tako da pomognu, tako što će da odu kod Kineza da kupe kuku koja košta, verovali ne, 200-300 dinara, da ovako na jednom parče hartije napiše da to čista, za čistu odeću i za čistu hranu i da okače u svom kraju, znači treba im jedno sat vremena da odvoje, na primer, i da sve to završi, da učini jedno jako dobro delo, ali je cilj da motivišemo jedni druge da pravimo i radimo dobra dela. Malo su nas zatrpali i u medijima sa nekim lošim stvarima. Ima jako malo nekih pozitivnih vesti, a mi nailazimo na pozitivne vesti svakodnevno i one su svuda oko nas. Samo se ne propagiraju. Da, da. A ove vesti treba da se šire ideje da, na primjer, ja kažem tebi, ti to da učiniš, ti da kažeš tvojoj komšinici, da on ode da učini i svako da uradi po to malo. I uspeli smo za početak ove kuke dobrote, tako ćemo pomoći nekim našim sugrađanima, ima ih mnogo kojima je pomoć zaista potrebna, a onda ćemo krenemo neke druge akcije. Verujem da će kuke biti postavljene na mestima koje su koliko toliko prometna, dakle, gde ljudi prolaze pa mogu da vide što stoji. Pa tako je, postavit ćemo ih evo već za vikend, ćemo da se angažujemo i postavit ćemo ih na Novom Beogradu, to će biti kod fontane, stari, novi Merkator, bit će centar grada, bit će Banovo Brdo, i idemo tako, opština po opštinu i voleli bi da se svi uključe. A ne samo Beograd, nego i javili su nam se ljudi iz Valjevo, jeste, i Valjevo, Vrbas, Obrenovac, koleginica Daša sa Radija S2, ona će da postavi u Obrenovcu i animiraće tamo svoje kolegi i stanovništvo i ostatak dela Obrenovca da i oni to urade. Tako da treba ova kuka dobrota se širi svuda po Srbiji, jer zaista naše malo nekima znači mnogo i znači sve što je najgore. A i mislim da i mi sami možemo da budemo ta promjena koju isto želimo da vidimo u Srbiji, a tražimo je negde u svetu. Da. Postoji još jedna druga misija kojom se baviš, a to je, dakle, skretanje pažnje na ljude koji su talentovani nasuprot reality show programima koje gledamo i ljude koji zapravo, dakle, imaju neke druge talente koji nisu baš svima jasni. Dakle, postoje mladi talentovani sportisti, sportiskinje, naučnici, ljudi koji su ostvarili ozbiljne rezultate u dosadašnjim, dakle, mladim životima i ti si razgovarala sa njima.
Da, pa krenuli smo u akciju da radimo jedan novi projekat na jednoj novoj televiziji koja se bavi obrazovanjem, edukacijom samo i naukom. I u sklopu te televizije radit ćemo projekat Tražimo ljude po Srbiji, najveće naše talente, naučnike i pronalazače. Evo, do sada smo snimili već jedno 10 epizode i ja sam oduševljena. Mi ni ne znamo koga sve imamo u ovoj Srbiji. Zaista ne znamo kakvi potencijali leže ovde, sede, uče, prave negde nešto. I nažalost propagiramo neki svet koji je za mene malo polusvet, svet koji nisu niti intelektualci, niti obrazovani, niti imaju čime da se diče, niti da se hvale. A na primer, na korak od nas se nalaze ljudi koji imaju itekako čime da se diče. I što je najvažnije, treba da budu negde uzor svim ovim mladima i treba to da budu neke prave vrednosti kojima treba da stremimo mi i svi oko nas. Šta je ono što si naučila od tih mladih ljudi sa kojima si razgovarala? Dakle, šta bi bile njihove tačke spajanja, odnosno zajedničke osobine? Pa nikako nisu nikad posustali. Idu dalje, ne podržava ih, na primjer, ni država, ni grad, ni ministarstvo. Oni idu, teže dalje. Vi evo imate, na primjer, razne priče, neke od priča koje smo obrađivali do sada. Imate jednu fenomenalnu svetsku plesačicu u Beogradu, Leo Graciju, koja ima preko iza sebe negde oko 100 medalja sa svetskih takmičenja, evropskih. Njena mama mi u intervjuu baš rekla kako, eto, znate šta nas boli? Boli nas što oni odu tamo negde, popnu se na to postolje, osvoje to prvo mesto i peva se negde daleko srpska himna. A mi onda dođemo ovde u Beograd i molimo medije da oni tu vest objave. E, to je negde poražavajuće, znate. A na druge strane imamo naučnika jednog fenomenalnog u Novom Sadu, Stefana Velju, koji je uradio sad patent za tromb. I on, dečko, teži još, i on je onako baš pravi primer kako naša deca trebaju da se školuju, ulažu u sebe. Njemu je, na primjer, grad Novi Sad odobrio stipendiju, otišao je sada iz Novog Sada u Beč da studira ono što je želeo, a to je bio fizika. Ali mislim da, nažalost, svi pričaju da treba da brinemo o mladima, ali da niko o njima ne brine. To je bio primjer i u Novom Sadu sam našla dve devojke, eto, to javno sigurno ne zna, imaće priliku da vidi u našem serijalu. Imamo u zemlji Srbiji svetske prvakinje u bridžu. Verovali ili ne? Kako si dolazila do ovih sagovornika, odnosno mladih ljudi i uspešnih? Pa, za početak sam onako poslala poruke svojim prijateljima i kolegama. Hajde vidimo ili imate nekog u okruženju kog bi mogli da intervjuišemo i da radimo i širimo prave vrednosti. A onda su se nekako vrata otvarala. Vi kad upoznate jednog naučnika, onda on kaže, jao, znate kako u ovom gradu ima fenomenalan dečko. Pa on je osvojio na svetsku olimpijadu. Ovo je osvojio... Ja, onako zabezeknuto je kao zemlja Srbije, mi to ne znamo. Ima toliko fenomenalnih primjera i toliko pravih vrednosti koje svi zajedno treba da širimo i koji treba da se nalaze u medijima što više. Ja kažem, uradila bi jedne novine dnevne da bi na naslovnoj strani svaki put bio neko od njih, kao podstrek ovim mlađim naraštajima. Pa dobro, verujemo da će uskoro doći to vreme kada će se plasirati informacije koje su, kako da kažem, da podstiču ljude oko nas da budu bolji i svakako, dakle, takvim primerima, a da ovo što trenutno gledamo da će toga biti sve manje i manje. Pa nadamo se. Evo, moja želja i misija, upravo zbog toga i sve ovo radim, da promovišemo ceo taj neki sistem vrednosti koji valja, da promovišemo sve te naučnike i da ih zadržimo negde ako možemo ovde u Srbiji. Jeste teško, ali oni svi žele da ostanu ovde. Kad ih pitate da li želite da odete ili da budete ovde, oni su svi da želimo ovde, ali nam trebaju kao bolji uslovi. I nije toliko ni financije, znate, nisu toliko, treba njima kad putuju negde preko za te kotizacije, jako, mislim, puno koštaju te kotizacije za da učestvujete na bilo kom takmičenju, ali kažu, nije toliko, snađu se oni za taj materijalni, na primer, deo. Ali opet kad pogledate, nemaju se te neke stvari, kaže, nas niko ne dočeka, na primjer, na aerodromu. Da. Zašto njih mediji ne dočekuju na aerodromu kao što dočekuju neke sportiste? Zašto njih ne popnemo jednom, sve grupno, na taj balkon, pa eto da vide neki mladi naraštaj i šta tu sve postoji i ko sve živi u ovoj zemlji Srbiji. Imaju oni puno poteškoća, ali nekako imaju nadu i nekako im je pokretač svima skoro inat. Da. Reprezentacija u prve pomoći, pružanju prve pomoći, svi su mi rekli kao, e, otišli smo na, imamo inače, možda ne znate to naši gledalci. Imamo još kratko vremena. Imaju, na primjer, oni su bili pet puta za redno prvaci Evrope, a uslove materijalne nikakve nisu imali, ali pokretao ih je taj
inat. Pa tako, da, to je neka naša osobina koja nam nekad dobro učini. Hvala puno na izvornom vremenu, kačimo kuke dobrote gde god stignemo i gde god nađemo prostor da mislimo da je shodno da okačimo. Pozivam i tebe da nam se priključiš u subotu i nedelju i zakačiš i ti u svom kraju jednu kuku dobro. Hvala.